Zovem se Aleksandar Rodić, iz Beograda sam. Bavim se kompjuterskom grafikom I svoju karijeru sam započeo u Beogradu, a zatim nastavio u Sjedinjenim američkim državama gde sam dalje studirao I radio za nekoliko kompanija. Sad trenutno živim I radim nomadski, putujem po svetu. Imam firmu u Srbiji preko koje radim za klijente uglavnom u Americi. I na kojem si panelu učestvovao u CGA Belgrade? Na CGA konferenciji sam učestvovao na panelu VRdemistifying VR, gde smo pričali o virtualnoj realnosti I generalno o našim iskustvima I o radu u industriji. Ok, kad već pričamo o VR-u, na konferenciji smo mogli da čujemo I to da je VR polje koje je jako uzbudljivo, novo I da bi mladi ljudi mogli lako da uskoče u to I probaju nešto novo tu da rade. Zbog čega misliš da je ta oblast jako dobra I za početnike I šta im kao savjet daješ, kakve bi korake trebalo da prave ako hoće da se bave tim? Da, pa VR nije toliko novo polje, zapravo ono postoje već puno godina I u nekoliko talasa se popularizovalo. Ovaj put je dosta pažnje upućeno prema VR tehnologiji, tako da ima dosta prilika za rad. U suštini, za nekoga ko se bavi vizualnim efektima, animacijom ili kompjuterskom grafikom generalno, virtualna realnost nije ništa drugačija nego rad za druge medijume, znači za običan 2D ekran ili recimo 3D stereo. U suštini VR iz tog nekog Google je ekran koji vam stoji na glavi, tako da nije nešto, ne znam, mnogo drugačije. S obzirom na to da si ti imao dosta iskustva u radu sa strancima I sa stranim kompanijama, da li misliš da je sada toliko povoljan trenutak da sa strancima možeš da radiš I iz Indije, iz Niša, iz Novog Sada ili I dalje postoji ta potreba da negdje odeš? Da, svakako. Pa mislim, kao što sam rekao, ja putujem po svetu I radim odakle god stignem. Nekad je malo problematično zbog vremenskih razlika I vremenskih zona. Par puta sam morao da se provodim u 3 ujutru kako bi prisustvovao sastanku, ali sem toga zaista nema apsolutno nikakvih prepreka da se radi iz Indije ili gde god već. Mada svakako bi preporučio ljudima da možda bar jednom odu u inostranstvo I steknu neko radno iskustvo, ne samo radi iskustva, već I radi ostvarivanja veza I odnosa sa potencijalnim saradnicima. To ostvarivanje veza, kontakata I slično može da se desi I na konferenciji, recimo kao što je CGA Belgrade. Šta misliš, da li možda ove konferencije više koriste profesionalcima ili recimo onima koji sada pravi prve korake u ovoj industriji? Kako ti se uopšte čini ispisak gostiju u predavača? Koliko sam neko video na prvi pogled, u publici uglavnom su studenti ovde, ali definitivno ima I profesionalaca. Mislim da upravo taj miks studenta I profesionalaca je idealna prilika da se ljudi upoznaju, predstave svoj rad I možda čak I ostvore neki kontakt koji će im kasnije otvoriti nove prilike u karijeri, posao, nekakav biznis ili šta god. Definitivno, konferencije su odlična prilika za to.